Sam je da istakljuk je gaming se vratio. Imam neverovatne vesti da vam saopštim. Kupio sam novi kompjuter. Ajde, ste me vidite. Znači, ajde Miloše, vlastaj se, znači, šta si kliknuo Miloše? Pokvario si kompjuter. Nekam. Vidi, bukvalno. Znači, evo ga, pogledajte vi ovu kuću. Beži Miloše. Vidite, ne vidi se baš tako dobro, ali... Snijamo video, bro. Znači, pogledajte vi ovu kuću. Šta si ti gluferaš, ajde već šta? Znači... Evo tu se pali, USB 3.0 priključak, 2 obično USB, evo tu imate još jedan USB 3.0 prikaz tu nazad, znači da ste vidjeli možda niste. Priključen je na monitor pomoću DVI priključka, pošto grafička kartica ne podržava VGA, a nemam HDMI. Evo je grafička, Nvidia GeForce GTX 1060, 3 GB verzija. I sad ćemo da uđemo u neke igrice i da vam pokažem kako će da nosite igrice. Uživali ili bar ne znam šta ste radili, tako da vidjet ćemo se pa sutra u novom klipu, ajde Miloš, odjavi ga.